Marija, dobro jutro tebi i našim gledocima. Čujemo se, sve u redu sa vezama. Uživajte tamo u studiju, u televiziji. Ovo je zaista hladno, jedno od najlepših mesta u našem gradu. Pirotska tvrđava, Kale, ali složili smo se ovde kolega Dejan Denković i naš gost, većnik Bojan Ranđelović, da je ipak lepše s proleća i leti kada ovde ozeleni. Šalu na stranu, jeste hladno, ali nam je toplo oko srca, jer pričamo o jednoj lepoj temi. To je nastavak uređenja tvrđave Kale, druga faza. Gospodine Ranđeloviću, hvala što govorite najpre za našu televiziju. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Eto, ja sam otprilike rekao druga faza, znamo šta je urađeno u prvoj. Ovo izgleda prelepo, iza nas Intereg, IPA, tabla, velika investicija, jedna od najvažnijih u gradu, stiglo se do druge faze. Pa ajde da je tako nazovemo, prva faza, kao i sami što znate, preko projekata prekogranične saradnje, oko 410.000 eura je uloženo u prvu fazu rekonstrukcije i konzervacije Pirotske tvrđave, i to u gornjem gradu, sređivanje platoa u srednjem gradu i na zidinama donjeg grada. Da nazovemo ovo da je druga faza, isto tako značajna kao i prva faza, možda i značajnije, jer sada slede, ajde da nazovem, fini radovi, a to je na uvođenju elektrike, rasvete u svim kulama, telekomunikacijonih vodova i stvaranje preduslova i da internet i da multimedijalni sadržaj uđu u tvrđavu. I takođe i ono što je najznačajnije, da se tvrđave opreme multimedijalnim uređajima i multimedijalnim sadržajima, kako bi posetioci imali osim zidina šta i da vide od tih sadržaja drugih. Dokad je raspisana javna nabavka, o kojim sredstvima se radi i kako će ona biti obezbeđena? Pa ajde, ova druga faza imaće nekoliko podfaza, da kažem da je ovo samo prva faza na uređenju postavke u gornjem gradu u tvrđave. Vrednost radova biće 8.158.000 dinara. Druga faza ukupno će koštati oko 24 miliona dinara, a podrazumeva razvod struje i osvetljenje u svim kulama i u samom objektu i razvod telekomunikacijonih vodova, dovođenje interneta i videonadzora, a takođe i postavke u svih pet kula. U četiri kule bit će stalne postavke, jedna kula je namenjena za promenjivu postavku. Što se tiče ove javne nabavke u vrednosti od 8.158.000 dinara, moram da naglasim da sufinansirajuće, odnosno finansirajuće sredstva dolaze od Ministarstva trgovine i turizmu u vrednosti od 5 miliona, a sam grad daje 3.158.000 dinara. I konkretno ova prva faza podrazumevaće radove na razvodu struje u samom objektu u svim kulama, takođe razvod telekomunikacijnih vodova i sređivanje postavke, odnosno nabavljanje multimedijalnih uređaja za crkvicu i za istočnu kulu. Tako je, kada smo ranije pričali o ovom projektu, govorili smo da će ovo biti kao svetskim objektima slične namene za razvoj turizma, te multimedijalne prezentacije, ne znam, Pirot u srednjem veku, početak tvrđave, razvoj Pirota kroz različite faze. Pa da, konkretno što se tiče ove javne nabavke, prva kula sa desne strane je crkvica, tako se zove, ona ima dve prostorije. Što se tiče te kule, ona je tematska stalna postavka i tu će biti prikazan Pirot kroz vekove u drugoj prostoriji, a u prvoj prostoriji bit će infopult sa suvenirnicom, gde će posetioci preuzimati te Museum Guide uređaje koji će biti kasnije softverski opremljeni i sa tim uređajima mogu posetioci da se šetaju virtualno kroz svih pet kula. Što se tiče istočne kule, ona je isto stalna postavka. Ona će isto biti tematska i vezana je za gradovi srednjevekovne tvrđave Srbije.
rekli ste do kad je javna nabavka, kada možemo da očekujemo da počnu radovi? Ovako, javna nabavka, na osnovu novog zakona o javnim nabavkama, skratili smo proceduru da do nove godine izaberemo izvođača radova na 10 dana. Krajnji rok je 8. decembar. Posle 9. decembra možemo da očekamo otvaranje ponude, moramo da čekamo zakonski rok za pritužbe, žalbe eventualne ako ih ima i otprilike do kraja decembra meseca ili početkom januara meseca izabraćemo najpovoljnijeg ponuđača, izvođača ovih radova. Kao što ste sami rekli, ovo je tek početak rada u toj nekoj, kako smo je nazvali, druga faza. Možemo da zamislimo kako će to izgledati, naravno tu neće biti kraj kada sve bude završeno. Pa da, očekuje nas jedan veliki posao što se tiče te druge faze, ovo je samo početak, ja sam rekao, ukupna vrednost celog projekta je 24 miliona dinara, imamo nekih obećanja od Ministarstva trgovine i turizma da u narednoj budžetskoj godini od njih možemo očekivati neku finansijsku pomoć, a takođe smo spremni i u našem budžetu da odvojimo novac. Tako da očekujemo nastavak radova sledeće godine i otprilike, ajde da najavim, da bi trebalo 2022. godine da bude kompletno opremljena kula što se tiče rasvete, opreme, stolarije, multimedijalnih sadržaja, softvera i tako dalje. I onda nas naravno i očekuje ispred muzeja koji upravlja ovim objektom da takođe i neke zapošljene ovde, da budu ovde zapošljene neki radnici, kustosi ili druga stručna lica koji će naravno raditi sa posetiocima. Tako je, i za kraj samo još jedno pitanje, mi smo tu negde generacija, pamtimo ovaj prostor u mraku, prava ruina, ljudi su padali sa ovih bedema, bili ugroženi životi, sada sve pod ključem, čuvari, nadzor, jednostavno ovo izgleda prelepo, snimaju se filmovi u Pirotu, sve ih je više, ovo zaista može da bude onako neki oslonac za razvoj turizma, jer je Pirot prepoznatljiv po ovoj tvrđavi. Pa naravno, tu smo negde skoro isto godište i svi se sećamo kako je tvrđava izgledala. Ja stanujem ovde, pa sam se ovde često i igrao, sećam se ove tvrđave, sada je tvrđava u sasvim novom ruhu i upravo ove aktivnosti, kao i sami što kažete, podižu ne samo turističke i kulturne kapacitete, već i privredne kapacitete grada Pirota. Tako je. Tu se negde slažemo. Mi bi s Bojanom mogli ovako do 9, ali je zaista hladno. Marija, toliko za ovo jutro iz Pirotske tvrđave. Jedva čekamo da krenu radovi. Jedva čekamo da dođe to vreme kada ćemo ovde moći da putujemo kroz vekove zahvaljujući tim savremenim tehnologijama.